Hvala, gospodine generale. Poštovani narodni poslanici, dame i gospodo, pa od cele priče o nekom preokretu u domenu javnih finansija koje će ovaj zakon obezbediti, šta mi konstatujemo? Konstatujemo da sinoć, gospodine Arsiću, niste uslišali apsolutno utemeljene argumente naše kulturne javnosti. Ne prihvatate amandman da dokažete na prav način da će biti ušteda. A ovaj amandman, ukoliko ne prihvatite ono što je matični odbor podržao, što očigledno opozicione partije će podržati i po svemu sudeći i bar jedna partija bez koje nemate većinu da izglasate ovaj zakon, nema razloga da ne prihvatite amandman koji ide u pravcu onoga što ste vi rekli da treba da bude ključni cilj ovoga zakona, a to je borba protiv korupcije i transparentnost. Meni je žao što mi iz Demokratske stranke nismo predložili ovakav amandman, ali smo spremni da podržimo amandman koji je predložio SPS iz razloga što vidimo iz iskustva proteklih 10 godina da je mnogo veći rizik ono što se dešava u realnosti, a to je da neki znaju kada će biti koji tender, da neki zbog toga mogu mnogo bolje da se pripreme za njega, da neki zapravo se dogovaraju sa nekima kako će nastupiti na tom tenderu, a da mnogi drugi koji bi bili konkurenti o tome ne znaju ništa, nego neka umišljena i rizik da kada već postoji otvorena informacija, neko može to zloupotrebiti. Ne možete imati podeljenu filozofiju. Ne možete u svim ovim članovima zakona da govorite da ćemo se sve dogovoriti da se sve publikuje na portalu, pa onda podržavate odborski amandman da ne postoji samo jedan portal, nego dva portala, ili bi se u to dodao i portal službenog glasnika, i onda samo u jednom delu koji je veoma bitan, a to je da se zna šta će se kupovati u datoj godini, kažete to je štetno. To jednostavno ne stoji. I zbog toga, gospodin Arsiću, mislim da kao jedan ili 138 predlagača, veoma je bitno da prepoznate kada postoji snaga argumenta koja prevazilazi bilo kakvu eventualnu ideju ili sujetu ili ne znam šta. Nemojte ostati zapamćeni kao ljudi koji su odbili mehanizam da se pokažu štuštede, kao ljudi koji nisu shvatili kako u godini kada je veoma smanjen budžet kulture podržite kulturne radnike i ovde da ne uslišate argumente svih i iz vaše većine, dosta klimave kao što vidimo, i nas iz opozicije. Prihvatite amandman koji je dobar za Srbiju, pa i za vas. Hvala.